Nino Facile, violinista Igor Aleksić i gitarista Milan Mitić nedavno su nastupili na Internacionalnom festivalu kamernih sastava u Bitolju. Posle nepunih 5 meseci rada došli smo do tog festivala u Bitolju koji je jako značajan za naš dalji rad. Festival traje 10-ak dana i izvođači su uglavnom iz Evrope, uglavnom iz Francuske, Nemačke i Rusije. Iz Portugala, iz Kazahstana, Rotterdamski kamerni orkestar je nastupao, tako da smo Milan i ja zajedno sa Beogradskim duvačkim trijom jedini predstavnici naše zemlje na ovom festivalu, što nije mala stvar, da se na tako značajnom festivalu koji se razvio za ovih 11, to jest 13 godina koliko postoji, razvio se u jedan ozbiljan festival koji predstavlja na mapi festivala značajno mesto u Evropi. Mi smo jako zadovoljni svojim nastupom i dobili smo i dobre kritike od važnih ljudi iz muzičkog sveta, upoznali neke nove ljude i dobili neke nove ponude za dalju saradnju. Igor i ja smo inače bili u odelenju zajedno u srednjoj školi. Zajedno smo studirali u Beogradu, nismo se posle toga videli 10-ak godina. Prošle godine smo se našli u Nišu, posle više godina, i imali smo u pripremi nešto, pričali smo malo češće o tome. Onda smo naručivali neke note iz Nemačke da vidimo kako bi to išlo i krenuli sa vežbanjem intenzivno. Uživanje svirati na praktično 10 žica, 4 moje i 6 Milanovih. Morali smo brzo da damo i ime duetu, pošto su nam svi tražili ime, i onda smo rešili da ime dobije duet po jednoj kompoziciji koju izvodimo. U pitanju je duetino Facile, kompozitora Marija Đulijanija. I šta taj naziv zapravo znači, da pojasnimo publici? Pa jedan lagani duet, recimo. Lagani duet. Da, tako je nekako krenulo i prve kritike. Interesantna kombinacija na ovim prostorima nije se do sada sviralo. Ja znam za jedan duet samo koji je svirao pre 15 godina violinu i gitaru, ali ne ovaj program. Tako da je vrlo interesantno. Ljudi još uvek reaguju malo čudno sa nevericom, ali to je u stvari pravi program baš pisan za violinu i za gitaru i nije ovde nikad slušan. Tako da je interesantno. Repertoar za ovakav sastav seže nekih 400 godina, znači čak u renesansi imamo dela pisana za ovakav sastav. Naravno, u to vreme još uvek nije bilo ni violine, ni gitare, nego lauta i preteča nekih violina, ali publika jako lepo to prihvata, ima dosta repertoara za violinu i gitaru i mislim da je to jedno osveženje na kamernoj sceni, mogu čak slobodno da kažem, i ne samo Niša, nego i Srbije. Osnov dosadašnjih sviranja su italijanski kompozitori. To smo najviše forsirali do sada. I među tim kompozitorima ima dosta gitarskih kompozitora, tako da gitara i violina imaju neku ravnopravnu ulogu, znači, u našem muziciranju. Što
se tiče kamerne muzike, kod nas opšti je trend i u Evropi i u svetu da je kamerna muzika u ekspanziji, tako da ni mi nismo, znači, mogli da pobegnemo od tog uticaja. Naravno, tu je veliki problem uopšte organizovanja koncerta, su ogromne financije, tako da i u svetu postoji problem, naravno, da se organizuje turneja nekog velikog simfonijskog orkestra ili filharmonije, što zahteva basnoslovna sredstva. Druga stvar, kamerna muzika je dugo godina bila, znači, zanemarivana, ne samo kod nas, nego i u svetu, tako da publika jednostavno traži da čuje neka nova dela koja su jako interesantna i postoje dela velikih kompozitora koje su biseri svetske literature, a u poslednje vreme, znači, imamo priliku da i publika upoznaje dela koje do sada nije imala prilike ni da čuje. Konkretno u Nišu, u posljednjih par godina, pored ovog našeg dua, znači, postoje i sastavi koji rade već duži niz godina. Imamo dva gudačka kvarteta, jedan se zove gudački kvartet Niškog simfonijskog orkestra, postoji gudački kvartet Konstantinus, duvački kvintet isto sastavljen, znači, od članova Niškog simfonijskog orkestra, takođe klavirski trio Fakulteta umetnosti. Tako da mislim da je u perspektivi da će Niš zavređivati jedno bolje i veće mesto, ozbiljnije mesto na mapi gradova koji neguju kamernu muziciranje.